Brate, elektronski analogni računar. Otkud knjige u našem studiju? Opet se zaposlao neki novi scenograf. Jarate na PP ugovoru, ako je dobio za stalno, ubiću se. Ajde, bar ako je dobio na agenciju, onda okej. Mislim, ne znam, super je što imamo knjige u studiju, no, totalno, okej, više ljudi da smo načitani. To je okej, skoro se. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovno, turururururu, ko da mi otme iz svoje duše. Ja sam slabiji danas neko, ne moraš mi tako jako udariti. A šta me šamaraš? Okej. Ajde. Sti, Treći put krećemo. Ide novi dečko. Krećemo. Si ti skoro zaposlio si na agenciji ili si na PP ugovoru, na čemu si? Daću ti ja ugovor, krećemo. Treći put. Dobro, okej. Dobro večer, dragi gledalci! Dobro večer! Dobrodošli u našu novu emisiju koja se apsolutno ne bavi teorijama zavere kao Teša Tešanović i drugi ljubitelji Balkan Infa. Ovo je TV Izba. Bravo! U današnjoj emisiji bavit ćemo se temom zračenja 5G mreže. 5G mreža koja utiče na naše zdravlje i uopšte na naš svakodnevni život u ovom savremenom dobu. Šta mislite, kolega, da li ljudi uopšte znaju šta je 5G mreža? 5G mreža je opasna stvar. Tako je, bravo. Jer zračenje utiče na naš organizam, ali mi imamo rešenje. Naši gledalci će upravo biti upoznati sa tim šta je 5G mreža i koji su problemi zračenja 5G mreže. Kolega, molim vas. Pa znači, 5G mreža utiče na naš, ali mi imamo rešenje, ako se sjećate, čuvenog ruskog iscelitelja i pronalazača i prevaranta Alan Čumak, čije će bioenergija isceliti 5G mrežu. Šta sledeća stvar? Imamo ovde jedan primjerak 5G antene i mi ćemo okačiti ovu sliku. Kolega upravo demonstrira kako da se izlečite od zračenja 5G mreže. Ovu sliku i bioenergija će sama smanjiti emisiju štetnih zračenja 5G mreže na 60%. Ja mislim može i da se osjeti onako neka toplina sada i onako... Osjećaš? Koliko treba da čekamo dugo? Pa evo odmah, to odmah ide, to odmah se osjeti onako, čak onako očepljava sinuse i... Vidiš što ima kao rogiće neke onako male antenice, vidi, i oči mu se žute nekako. Vidi čuperke što ima na glavi, ne mogu da verujem. Čekaj. I koža mu je nešto zelena. Čekaj. To je vanzemaljac! Čekaj. Šta vam je, ljudi? Kakve su ti to dlake po telu? Jesi ti čovjek ili si ti ljudsko biće? Jesi ti robot? Jesi android? Nisam. Šta si ti? Jesi androgen? Šta si ti? Otkud ti? Jesi nutricionista? Nisam. Jesi patriota? Za koga radiš? Za koga radiš? Jebem li ti? Udri ga odmah! Udri ga! Ovo ti je za alfa. Ovo ti je za sve planete što se spominju. Udri đubre! Samo da znaš, Envor nije planeta, to je mesec. Jebem li ti Marvina Marcovca. Udari ga dupetom, ga šutni u dupe. Udari ga nogom u dupe, ga Špionira šutni. nas. Šutni ga nogom u dupe, do memlaka ne gleda. Udri đubre, jedni. Kud god da krenem, tebi se vraćam ponovno.